I evo mene u općini Knić, a razgovaram, nadam se, sa budućim predsjednikom općine Knić, Slobodanom Betulićem Betulom. Inače, Betula je budući predsjednik opštine, nadamo se, ispred Jedinstvene Srbije, Dragana Markovića Palme, kaže domaćinski. Betula, dobar dan. Pomaže Bog. E, to mi se sviđa kad kažeš pomaže Bog, ja kažem Bog ti pomogao i srećan ti rođendan, malo sa zakašnjenjem, sad je bilo 3. jula, jel tako? Hvala, da. Koji je to pored, 86. ili 68. Tu negdje, da. Bolje najbolje da, godine. Bolje da je 86. Bože zdravlje biće, ali da ti kažem iskreno, to su najbolje godine kad čovjek najzdravije i najzrelije razmišlja. I mojoj majici je 3. jula rođendan, ona ima 92. Isti dan smo rođeni, majka i ja. I ona neka je živa i zdrava. U Grivcu, jest. Daj Bože, 100 ti da dočeka. E sada, što se tebe tiče, ti si ovde u Kniću, da ne kažem sad u podzemlju, ali u prizemlju ove stambene zgrade, ovde... Dom penzionera. U domu penzionera, to ovde ima... Zakupio me prostorije, da je kancelarija, da je... Imam i... To je restoranče jedno gde se služimo, dolaze ovi moji drugari, ima i sopče, neko da se i prespava kad treba. Ima li nekih penzionerskih takmičenja da dođu kod tebe ovde penzioneri, nekih organizacija u tom smislu u Kniću? Imaju li penzioneri ovako neko lepo mesto? Naterali su me, učlanio sam se u penzionere u Kniću, član sam penzionerskog društva i oni stalno organizuju i stalno putuju koje gde, jel, ali vera? I ovom predsjedniku Bori Lincuri, mi ga tako zovemo, on bio tu u policiji, Bora Lincura, dok je bio milicajac, samo pio Lincuru. I ostao Bora Lincur, on je predsjednik tog društva penzionerskog, a Pajsijevac, jedan Pajsa, je predsjednik okružnog odbora, a ovaj je samo za Knić. Pa sam se učlanio i divim se njima koliko su oni uspešni, svaki 7-8-10 dana oni putuju negdje. Bili su sad na moru, idu koje da je po banjama, ovam onamo, jer penzioneri, ostaje im neka parica. Ostaje neka parica. E, oni koji pokupaju unučić ili deca, oni nemaju za to zadovoljstvo da priušte sebi zadovoljstvo, međutim, ima ipak oni koji vode računa o sebi, kojima je važnije. Kogod mojoj majici, ona ima 92 godine, ona je važniji njen život nek svih nas i dece i unučića. Ne sme da fali lek. Jedan ako fali, ona zove za 3 dana napred da se donese njoj, nema i tako dalje. Tako. I mislim da su u pravu. Svi ti ljudi koji vode računa o sebi, ja sam tada i napisao pesmu Teško meni bez mene. Kad razmišliš malo tu temu, hvala i ocu i majci i deci i unucima, svima teško meni bez mene. Gledam moju majku 92 godine, 3, 3 dece ima sama. Nigde dece nema, ove čerke dođu kad koja stignu, ja odavde trčim te ujutru, te uveče. Da joj damo lekove, da joj damo, da joj podmirimo, da joj nešto treba, ali je još noseća, znaš, tako da ti ljudi, stariji, to je posljednja generacija koja ima dušu. Pobegla je milost iz čoveka u posljednje vreme, moj Goran Jović, pogotovo kod ove omladine. To niko nikog ne ferma, niko nikog ne sjeća, to ne može da čuje slepu reč između drugara, između prijatelja, između te dečurlije i tako. Malo mi žao, ja sam išao od pola sveta, obišao do sada. Nijedan narod na svetu nije razvio toliku bol i toliku radost kao naš čovek. Koliko mi umemo da se razveselimo kad se rodi, kad diplomiraš, kad dobiješ dozvolu, kad ono. To je takva radost da crkneš u sreći. I dešavalo se da su ljudi i umirali kad položi. Jedan Tanasijević beše, ili Tanasije, učitelj iz Grivca, kad je položio, on je crko. Umro je, jer je od radosti crko kad je položio vozački ispit, ima 50, možda i 5 godina od to doba i tako dalje, i tako dalje. I niko nije
ne razvio u duši toliku bol kao naš čovjek. Koliko mi umemo da tugujemo za bližnjim svome i da ga ožalimo i zaista da ga suzom zalijemo dušom. E, to se izbrisalo. Ta milost je pobegla iz čovjeka u poslednje vreme. Mnogo putujem. I dan danas, iako imam 68 godina, ja učim. I uvek sam se trudio da se družim sa starijima od sebe. Uvek čuješ nešto novo. Uvek te obraduje me nekom rečenicom koju nisam izgovorio možda 50, ja imam 68 godina i tako dalje. Tako da ne treba sedeti samo u društvu, u kafani, u kancelariji. Kafana je najveći fakultet što postoji za mene. Možda završiš 5 fakulteta, mada se i ovi su se naljutili na mene kad sam rekao na Happy televiziji da državom vladaju diplomirani volovi i diplomirane somene u 90% slučajeva, stojim iza toga i dan danas, sa kupljenim diplomama i tako dalje. E vidiš, oni koji su rođeni prirodno, sa prirodnim mozgom, ta inteligencija što je mene moja majka i otac su dali, žao mi je sad što nisam završio školu. Išao sam do 7. razreda, bio sam najbolji đak, sve petice i napustio. A što mi je žao? Pola ne razumem kad odem da sednem negdje sa njima da pričam, ako onaj se izražava ovako, onaj neku reč, onako. Ja gledam i ne razumem, pa mi krivo je, vem ti dan, što ne znam šta je ona rekao, šta znači ovo, šta znači ono. Međutim, kada sam pitao Vladetu Jerotića, akademika, velikog morovara, ja sam 100 puta sedao sa akademicima i divim se sebi sa ovim godinama, otkud mi tolika želja, tolika energija da radim ovo, trči, drži vašer, drži ovo, drži ono, komponu i peva i svira i tera. I ja ga pitam, re, akademiče, odakle mi tolika volja, ja pričam, 68 godina, ja teram to ono. Gosim Betula, šta ste vi završili u školu? Ja kažem, 7 razreda. Odlično. Kako odlično? To je vaša spas, kaže. Ja stav rekao, ali moja je zajebava. Kako spas, kaže, niste se istrošili u školi. E sada, kad je škola u pitanju, yeah. 7 razreda si završio, ali napisao si i određene knjige, snimio si, možda se kaže, jedne od najlepših pesama u našem narodu. Imamo jako osjećajne pesme. Tvoje pesme su većinom osjećajne, životne. I nemoj neko decu da mi dira. I posebno, pesma koja mene lično pogađa, to je pesma za naše selo. Jao selo, ali si opustelo. Jao selo, ali si opustelo. Ne. Ti si tu pesmu napisao i komponovao i sve redom. Svaku sam napisao i komponovao, jedino je Grada Jovanović napisao Vodenice, Golubice, Bela tekst, a moja kompozicija, moja sve, i Vukas mi je napisao, e moj djede, pokojni Vukas, to sam od njega uzeo. Ali Novica Urošević Purca, na prvoj singlici za moj srećan put, noćas piti, ko zna da li ću te ikad vidjeti, na singlici kad sam snimio to mi Purca. Pokojni. Ali ona pesma, Jao selo, al si opustelo, kaže... Oni stari pomrli. Ovi mladi pobegli. Nigde nikog nema, tugo golema. Tugo golema. Zaista tuga golema kod samo nas. Samo pusta, paučina i sveće, uvelo jao i silo. Kad sam to napisao, Kusturica kaže, ja od Betuline svake pesme mogu da snimim film. Jer ja sam to slikovito napisao, a prvi je video akademik Kapor, profesor doktor ovaj iz Beograda, i kad je vidio taj tekst, bej, to jebote, ja, veli, a to je otac od Saše Kapora, Nenad Kapor, on je predaje na ovim fakultetima, inženjer je, mašinski inženjer. Dobili su i nagradu za najbolji tenk na svetu, izmislili oni, ovaj Milinović, ovaj šef kabineta, što je bio njegov brat kod Slobe Miloševića i tako dalje. I kad sam pokazao Kaporu, a on je bio šef orkestra Sezam iz Bosne, iz Bijeljine, čuveni Sezam, oni su pratili Šemsu, Kemala, Šabana, svuda Sezam bio zakon. Tad se mi upoznali, otresem i ja na jedino dva vašera, konkurencija mi bila, i oni,
Međutim, ja sam bio Špiclov, pobeđivo sam i Šabana preko puta mene. 100-0 za mene i tako dalje. I ja volim da pričam s narodom, jer ja volim da se malo i šalim. Jesam i lupendarovo, naš. Jer ako ne lupendaraš malo, neće svako ne te shvati. Znaš, šta ima da glumiš ti neku veličinu po šatorom, došao si tu. Teraj to kako jeste i zdravo. I okrešem ja neki put. I ja njemu pokažem taj tekst. On je sada, oni su vlasnici Jugodiska, gde sam ja direktor Jugodiska. To je posljednje moje direktorstvo. I ja mu čitam tekst, jao i selo, ali se pustilo on meni. Ponovi to još jedno. I ja mu izdeklamujem, za drugim otišao sam iz rođenog sela. Zaboravih kako sviće rujna zora bela. Pa refren kaže, tuga me je naterala kući da se vratim. Pa reši o komšiluk kod svakog da svrati. Oni stari pomrli, ovi mali, mali otišli. Nigde nikog nema tugo golema, samo pusta paučina i cveće uvelo, jao i selo, ali si opustelo. Pa drugu strofu naslikam. Nigde šarov da zalaje puste noći ove, zamisli ti selo da nema da lane kuće. Ja napišem, nigde šarov da zalaje puste noći ove, nikog nema od komšija na kafu da zove. I treću zakujem, svanu zora još ne spavam, samog sebe psujem, gledam selo opustelo i sam ne vjerujem. Preslikano, znači slika života i tako dalje. Kada je u pitanju nacionalna penzija, da li si ti od onih koji si dobio nacionalnu penziju, kao i mnogi, ima neki, iskren da budem, i nisu bili za nacionalnu penziju? Lele modi, slobodno. Ajde kažem, tako, ali nisu toliko poznati. Evo da uzmemo Knić, Kragujevac, Svilajnac, Šumadiju, Pomoravlje. Pitate za Betulu, svi znaju. Pitate za te neke koji su dobili nacionalnu penziju, ma, nemojte da pitate za njih, a imaju je već. E, vidiš, nisam dobio, nemam ni osnovnu penziju, nisam ni tražio, ja ne znam to kada treba da se ište penzija. Ja to nisam predavao, nikada imam nekog radnog staža i muzičkog i držao ta preduzeća i plaćao sam te neke penzije, socijalne te stvari. Nisam, ja se nadam da će da se dozove država pameti nacionalnu penziju, vidiš, šta je moje mišljenje? Ja nikad ne bi dao nacionalnu penziju Lepi Lukić, ne bi dao Tozovcu, ne bi dao Cunetu, ne bi dao Šabanu, ne bi dao nikom od ovih pevača. A zašto? Zato što nisu zaslužili. Sve te pesme koje su oni otpevali, mogao si da otpevaš i ti ili bilo ko drugi. Stvaraoc treba da dobije nacionalnu penziju. Onaj koji je napisao to, onaj koji je komponovao i oni koji su to napravili kuću. A on je sa tom pesmom probio se i ceo svet obišao Miroslav Ilić. Ete, šta znači kaver sad ove? Ja bi sve ove poapsio sad. E, to sam htio da te pitam. Aha. Vidimo ta prepevavanja pesama. Dete, a znaš koliko je koštala jedna pesma sad Mariju Šerifović? 30.000 evra. Njoj uzimaju za pesmu. Mariju Šerifović. Ja znam za to da ona plati. I tekst i one. Željko Joksimović. 10-15.000 pesma. Zdravo. Skopo zdravo. Ali to su nove pesme. Nisu pesme koje su prepevavane. Nove, nove. Oni su novi. Da. I vidiš koliko, i sad dođe neki lelemud i hoće da prepeva pesmu tu što je snimila ili Marija ili bilo. Evo vidimo, prepevali su Šabanove pesme koje on otpevao. Da. I bez dinara. Još je toplo njeno telo i ne znam šta i... Ali pazi, ne samo to, bez dinara. Ali meni je muka iskren da budem kad... Ali to ste krivi vi što pustate. Ne puštamo, vi možda si primetio. Nisam, ne znam. Da. Ali meni je krivo kad slušam na radio stanicama te prepevane pesme. Mene su zvali, pa bar jedno, da ne preteram, da ne kažem 100, ali 20. Bar, da prepevaju moje pesme. Rekao sam ne. Ili ja sam kompozitor,
i ne dam niko da snimi moju. I ne može, retko ko može da otpeva onako kao što sam to ja otpevao. Ali da li se dešava da oni nađu kompozitora, da daju kompozitoru neke pari i da pevaju ponovo? Tako je. Znači, u pitanju i ono mi je sad milo da mu neko obnovio pesmu, naš kompozitor. Ostoji bez para, kompozitori propali, država je pokrala sve nas kompozitora. Ali ja mislim znaš, da... koliko ja dobijam, ja imam 180 snimljenih pesama. Ja dobijam 2-3-5 hiljada mjesečno. Brok. A moje pesme se ne skidaju s radiostanica i sa televizije i tako dalje. Brok. Kome da se žališ? Osim što ti kresao majku. Da. Što se tiče tih prepevavanja, ja također sam ogorčen na to i uvek sam zagovornik kada vidim, na primjer, da je neko snimio, ne, da li to pesma Sinana Sakića koju je on otpevao, Šabana Šaulića, Šerifa Konjevića, najčešće se te i presnimavaju, Mitar Mirić i da ne pričam koji pevači još, postavljam pitanje, ljudi, pa da li vi niste sposobni da odete kod nekog autora koji će da vam napiše pesmu, da snimite svoju pesmu, pa makar bila u istom fazonu, ali da su nove reči, nova muzika, novi tekst? Nije da nisu sposobni, prvo trebaju pare. Prvo. Ali plaćaju i ovo što se snima? Ne, ništa, to je ništa. Kod Ljube Kešelja je pesma 2000 evra. On je majstorčina. Kešelčina je majstorčina, ume da napiše, ume da komponuje, ume da odsvira, ume, on je majstor. Kod ovih drugi, 2, 3, 5, 6 hiljada i tako dalje, i tako dalje, treba to da se plati prvo. I pitanje je, da li će ta pesma danas da provoće? A mi tada nismo to gledali. Mi smo gledali samo da se snimi, pa smo se takmičili. Pa promovišeš na vašaru, pa na koncertima, pa trči ovom, pa trči. Ja sam 3-4 godine išao sa Veljom i Šapca, Jesenja revija, pa pesma Leta, pa Ceca Viličković, ja sam ju proguro prvi. Znači, prvo sa mnom pevala kod Makanja u Ilićevu, po šatorom, bilo 13 godina. Pa smo posle toga još snimili Cvetak za Novetak, sam ja učestvovao u toj kompoziciji. A doca Ivanković veli, čif, ne baš, o, vatra, ti će da napraviš, da, evo ja da popišem doca i uzme on, dobro. Ja sam napisao pesmu, ono, ide za ima, sneće, pa se deću zemlju, ljubav krasti, poznaće se tragovi u snegu, ubiće me ko zeca na leglu. Napisao, ej, pala magla na polja na njime, dragi očajdom. I on mi uzme i to, da ovo napisao, znaš, ja krenu, dobro. Ja sam napisao čije li si ptiće milo da crku ću naučilo. Ja. I Grada Jovanović moj, koji je i meni pisao, čuo tu temu da mi napiši malo prepravi to i da sami da Sinoviću. Ali evo, koristi... A prvo Radiša Orošević treba da peva odno, ja radiš i pesmu. Čije li si ptiće milo da crku ću naučilo i tako dalje. I eto, znači, krađa postoji, postojala i... Ali moram da izdvojim jednog pevača iz ovog našeg kraja, to je Tejovac koji momak zaista snima nove pesme i ova pesma koju smo čuli posljednja, među posljednjima i za Srbiju i za Šumadiju, baš mi se sviđa. Ne znam da si čuo tu pesmu? Ne znam o kojoj pesmi pričaš, verovatno sam čuo. Znam ovo... Ali dečko... Da ti srmu jedva čekam godinama. Dečko stvarno snima... Tejovac je prvo jedan od najozbiljnijih momaka od mlade gage na estradi, jedan porodičan čovjek koji ima svoju ženicu i svoju dečicu i stalno kad prođem kroz Divostino živi dole. Često puta se sretnemo, on je domaćinski, vaspitano dete, roditeljski. Nije on neki veliki pevač, on je prosečan pevač kad je u pitanju kvaliteta. To da znaš, da ti Betulić kaže. Ja mogu da pričam o kvalitetu pesme, a ti ne možeš, jer ne znaš to. Ti pevaš na svoj način, ali nisi dovoljno kompetentan o čemu. Roki Begović, prosečan pevač. Prosečan. Ali ne, htio sam da kažem da Tejovac je snimio zastavio... neke nove pesme. Roki Begović je prepevao mnogo pesme. Da dovršim priču. A to je mnogo da bi bio popularan, da budeš prosječan. Mnogo. Počeo da imitira Radišu Uroševića, Tejovac. Hoće da peva ko Radišu. Ne može, ono jednom se rodio.
Ona je bre genije nad genijima, Bog mu dao to. I kad ga on otkove, to je znači, pušao je tigar ovaj tvoj iz Svilajnca i on imitira Radišu. Bledo, sramota to i tako dalje. Ne može, ona je rođen za to. I nemoj da probaš da ga stižeš. Jer on je uvek izmako 100 koraka, Radiša Urošević. Tero sam ga da otvori školu pevanja u Kragujevcu. On to može da napravi, da se nauče dikciju. On ima najbolju dikciju u Srbiji, u Evropi, gdje god ko peva, ostavi glas, njegov glas. Možda mu se ne sviđa tebi i meni, njegov glas, inače dikcija. On je tata Mata. Tejovac je odlično uradio, napravio spojku sa njim, napravio oslonac, snimio duetsku pesmu sa njim, proguro ga, Radiša ga u guru RTS, te snima na tim festivalčićima, napravio ime i jedan najozbiljniji pevač. Gde je on pobedio? Isto kao i Roki Begović. On zna hiljade i hiljade pesama na pamet. Mnogo kulturan momak. Milina ti da staneš kraj njega i da se slikaš kraj Tejovca i da ti peva, nije alav za pare, nije ništa. I on će sigurno da ostavi veliki pečat od ove mlađe garde. On, Saša Kapor i mali Roki Begović, to su 3 čoveka od te mlade garde koji su obeležili ime najkulturniji dečaci, najvaspitani, što se tiče i porodice i tako dalje, tako dalje. E sada, što se tiče Jedinstvene Srbije, otkud Betula u Jedinstvenoj Srbiji? Kako je to? Slušaj, ja sam prvo pogrešio što nisam poslušao Slobodana Miloševića na vreme, ja sam veliki prijatelj sa njim bio. Ručali smo makar 100 puta zajedno, Slobodan i ja, i on me teno, slušaj gde imenjača, gde ono, drži ovo, ma jokar, pusti me. Ja sam tad imao para više nego on. U jednom momentu sam ja imao 1.300.000 maraka u kešu, u grivcu. Pun šifonjer, pune kante, puno sve. Dolara, maraka. A gdje odošli ti pare? Šilinga, sad ću ti ispričam. Nisam kockar, nisam ništa, nisam. Ponapravio sam mnogo kuća, napravio bolnice, kupio 15 hektara zemlje, kupio sve. Rodi se, nažalost, dijete koje ne može na noge. Da? Onda veruješ svima redom. Kogod negde neko zovne, moja žena jadna, ajmo Slobodana tamo, ajmo. Sa i baba prevara, sve i ove vidovnjaci, vračare prevara. To su sve prevare? Čisto, tvrdim život. Manastir Vasilije Ostroškog, čista prevara. Svi i ovima prevara, znači ne možete niko da vas laže. Doživeo sam, išao sam da vidim i tako dalje. I bio i uverio se i to će i biti u buduće moje i govori svi koje budem govorio. Da kažem ovom našem, ovom narodu. Svako ima pravo, nek razmišlja kako će. Verovo ili ne verovo, baš me briga. Ali ja znam šta je istina. Bog ne postoji. Bog je u tebi. Ti si Bog. Sam sudiš, hoćeš da zakoljaš, hoćeš da ubiješ, hoćeš da preljubiš, hoćeš ono. Ne postoji Bog. Kada bi ljudi verovali samo u sebe, ne bi bilo ovoliko zla. Jer bi se bojali sebe. A ovako, ovaj pobio ovi 20 deca tamo, onaj 15 tamo, onaj on u ratu, ono, ma Bog će da pomogne. Što je prevara čista u samu svom glavu. Koji Bog? Koji ne postoji. Isto popovi kad drže opelo, nek mu ste oprosti voljno i nevoljno pogrešenije, kako da ti oprostim? Što veli moja nana, popišava mu se za krstaču. Takim svakim koji je to pravio zlo i zato treba da mu, šta nam oprostim? Nemoj da se plašiš sebe ako si tačan. Izvolite, bato. Delo na videlo. E sad, da se vratimo na Jedinstvenu Srbiju. Kako? Vraćam se na Jedinstvenu Srbiju kad nisam poslušao Slobodana, nisam teo da se bavim politikom, prolazilo vreme, mislim da sam tu pogrešio, trebao sam da poslušam njega. Đorđe Kosanić je jedan od najmlađih poslanika Jedinstvene Srbije, jedan prepametan momak, jedna čista duša, svetac. I on kada je Slobo, bre, prolaze godine, tera me ima nekoliko godina, ali pred ovo, kad je bilo pre 5-6 meseci, daj bre, odi ovamo da se imenuješ, da pomogneš i meni i ovamo, i ono, šta ja tebi da pomognem? Mislio sam da ne mogu da mu pomognem. Međutim, kad mi je on rekao,
i dao mi to ovlašćenje, su mi dali oni Palma, da im budem ja jedan prvi koordinator za postavljanje odbora i gradskih i opštinskih i po državi i tako. Ja nisam vjerovao da mene toliko naroda zna. Prvo to nisam vjerovao. Gdje god sam otišao u svaku opštinu, narod je sa oduševljenjem, pa makar troje, četvoro, petoro zastane, joj Betula, i pozdrave se sa mnom. Alal vam vera što ste rekli na televiziji, valjda gledali Happy, kad ja ono ipsujem i isprujem, ja ti kažem, to ti je tako i zdravo. I tako dalje. Ja sam to prihvatio. Počeli smo da radimo, ja imam 300 članova do sad u Kniću, u opštini Knić, učlanjenih, koji hoće, a mnogo sam ja zadužio narod. Ja sam porodio pola opštine, skratio robije stotinama godina, vratio žena u kuće, jedan autobus, oženio, vraćao ovog onog, koliko hoće. Nikad nikom dinar nisam uzeo. Ne postoji čovjek kome sam naplatio da mu popravio. Kečeva i petica, jo majko moja koliko sam popravio. Nikad mi to nije bilo žao, nikad dinar nikom. E, red je da se meni malo narod oduži. Narod je pokvarljiva roba, to da znaš. I nikad ne treba ni verovati u narod, ali treba verovati pojedincu. E, tu sam ja pobedio. Ja sam mnogo pojedinaca pomogao na ime i prezime. I u fudbalu i u sportu, i napravio bolnicu u Kragujevcu. 2.500 kvadrata, ti obiješ maltera s jedne strane, pa iznutra dobiješ maltera, pa da malteriš, pa prekpokriješ, pa voda, pa svoje. Jo, Bože, sačuvaj. Tu su mi otišle pare na ovo što sam otišao i nikad mi to nije žao. Ja i dan danas kad čujem nešto da ima negde neki lek, ja počeo sam da verujem samo sebi. Moja vera je sloboda i samo sebi verujem, ništa drugo ne postoji, sve drugo prevara. Ali opet me, golicne me po duši da idem da probam nešto da vidim. Ja da sam uspeo da to moje dete stavim na noge da ona povede kolo, možda bi se i ubio, ne treba mi da živim više. Ja sam sva svoja čula zadovoljio svoj život, obišao više od pola sveta, lepo proživeo, pobio se 1000 puta, učinio dobra i dobra, a nikad nikog nisam dirao. Tu je moja pobjeda kad sam stanem pred ogledalo. I kad učinim neko dobro delo nekome i pomognem i dođem, mnogo sam nagrada ja dobio za ovo, za ono, za ovo, za ono. Ali kad tako nešto napravim i dođem i zašljopam u usta ogledalo, sam sebe poljubim i kažem, deda, alal ti k, za to delo što sam pomogao nekom, ili što ne može na noge, ili fudbalskom klubu, ili kulturnočkom društvu, ili miliciji, ili vojsci, o majko. Vesna Zmijanac i ja smo za Tiršovu bolnicu radili 70 i nešto koncerata. Ali, i tako dalje. Evo sad, kad su koncerti u pitanju, moram skratim samo, pa ćemo da nastavimo. Kad su koncerti u pitanju po gradovima, sve jedni isti pevači. Šta se dešava sa vama? Ne viđamo u posljednje vreme mnoge dobre pevače, pa i tebe mi, i ovo na trgovima. Evo, u Kniću ovdje, ajde kad sebi, ja i Radiša, i Zorica. Evo i Rade Jorović, isto pričao sa njim. Zorica Minić, Rade Jorović. Mi nismo više interesantni narodu. Radiša se iba trga, ima ga. Teraj ga, te sad će da peva u... Ima ga u Sragarima, na ovoj šljivi, milom je da su pozvali njega kao velikog umetnika i tako dalje, i tako dalje. Taj lobby koji vlada državom, recimo, u opštini Kragujevac postoji elita koja dovodi te pevača. Oni dovode sad, ovdje čuo sam Anu Bekutu i Sejeku Aleksiću, da pevaju koncerte na pozornici. Pozornica odavde je na 30 metara, 20-30 metara. Nova pozornica pravi u opštini, to je lepo i tako dalje. A to su ogromne pare koje se daje. Umjesto da konsultuju mene, ja sam Bog u državu, a ne u opštini Knić, u državi. Da ih dovedem sve, da im se da po 100 evra za benzin i da otpevaju te koncerte. A ne da se da po 5000 evra. Zašto? Od 5000 evra malo uzme gazda vašara u Kniću, malo gazda vašara u Kragovicu, malo menadžer i koliko daju pevaču. Ne znam kakve dogovore ima.
I onda, ako ne prihvati Bekuta da peva, ako je daju 500 evra, nema ništa, ono za 5000. A kaži mi, kad si ti zadnji put održao koncert u Kniću, na primjer, ti si zadužio ovaj kraj? Jesam ja, imao skoro. Mnogo? Pre 3 mjeseca sam imao čašu vode sa izvora, dodeljujem jedinstveno priznanje na svetu, ikona svog zanata i to je dobila Nada Topčagić, dobio upravo Roki Begović, dobio mali ovaj iz Valjeva Jabučanac, bio Boban Prodanović, imali smo tu Bilkić, jesi Bilkiću sam dao. A da, tačno, obaveštavali smo o tom. Jeste. Pa mi ga radio je moja uzdanica i moja desna ruka. Ja sam veći prijatelj sa tvojim novinarom nego sa tobom. Ali skidam tebi kapu jer ti držiš da izgine u rukama. Pomno pratim sve ove snimke koje ti snimaš. Prvo sam te shvatio malo šarlatanski u početku kad si počeo da ono talasaš sa tim. Znači, ih rekao šta li ovaj terao. Međutim, sve više kako sam te slušao, sve više si otvarao svoje vrata u meni i potvrdio ono istinu. Rekao bi ti, ja nemam dlaka na jeziku, alo mali, ne sviraj k, ne znaš to da radiš i nemo da radiš. Ti si opasan čovjek i opasno poznaješ tu materiju. Gledam sve tvoje snimke, koliko si utjecajen i na opštinu Svilajnac i na okolinu. Sve kad nešto ne valja ti izađeš i snimiš i kad voda odnela i ovo i ono, kad ovaj stiže sve, i ali sve argumentovano. E tu je pobjeda jer nisi falš momak. I onda, milo mi je da ste napravili od te stanice, napravili najslušaniju radio stanicu kad je u pitanju narodna muzika. Mi Šumadinci sviramo mnogo vlašku muziku, treba da forsirate i vi, to terate ljudski. I borit ćemo se, evo ja ću sada ti odam tajnu da se vama dodeli nacionalna frekvencija. To ću da probam i sa Palmom da pričam otvoreno. Da vi dobijete nacionalnu frekvenciju da zaštitite što god narodnu muziku. Jer tim činom bi se čulo i do Beograda, i do Čačka, i do Ćuprije, i Svilajnca. To bi bilo dovoljno. I svi bi mi imali tu jedan oslonac na tu radio stanicu da možda čuješ informaciju kako treba. Jer mnogo je bitno ko te sluša. Meni milo kad odem u Kragujevac, pa uđem u robnu kuću, svira mi grad. Uđem kod vulkanizera, svira mi grad. Uđem u prodavnicu, mi grad. Oho, lepo. Ne svuda, ali ima. Znači, to je ono merilo. Znači, narod to voli da sluša. E sad, da se vratimo na ono, otkud u Jedinstvenoj Srbiji sad final, da dođemo do kraja. Zahvaljujući Đorđu Kosaniću, poslušao sam ga da se uključim, registruo se, dobio sam ovlašćenje, dobio rešenje, da sam tu sa njima i tako dalje i tako dalje. I ja sam to nagazio muški. Znači, povećava se broj članova? Mnogo. Pa kad ja 300 imam za 4 mjeseca u Kniću, znači, koliko hoćeš. Gde mi je još jedna... E sada, ko želi da se učlani ovde u Kniću kod vas u...